koga to moje oči vide? Pa dževade bolan! Pa reci mi ja! Pa šta ima, kako si mi? Ništa, dobro, kako vi? Evo, odlično, gdje si bio sa svojim magarcima, jeli? Išao malo gore na Lastavicu, da? Onaj vjerski obred gore, ovaj. Na svake godine se održava ova Lastavica. Da, ja. Ja išao na Lastavicu, malo vodio mage. Atrakcija gore ova bila danas. Jesu li bili oni danas atrakcija? Jesu bili gadni. O, odlično, odlično. I kako je bilo? Pa bilo je fino, ali je loše vrijeme bilo. Kiša vas je rastjerala jer ja sam trebala doći. Tako je. I ti to znaš, mi smo gore trebali popričat, snimit sve, ali malo, eto nije nam se dalo. Zabiljaš malu raju kako jašu. I bilo je znači mali raj i velike zainteresovanosti za tvoje magarce, je li tako? Kaži mi, da? Autima tamo, vam rekao, pastir ide magarcima. Pastir, pa pastir šta je navikao, je li tako? Ovce, normalno, magarci, ovce, to je to. A čekaj, prošli put ih nisi imao, je li tako, Dževade? A bili su. Bili su. Bili pored doma, nisam vidjela, bili u šumi pasli. Aha, ja ih nisam vidjela, pa sam mislila da ih nisi imao, ništa. Zato, Dževade, kaži mi, jesi li mi se umorio? Ja sam cijelu noć nismo spavali. Zbog čega? Pa tako društvo bilo gore, ovaj. Malo sam ja uspio prespavati, ali to ja uobičajeno spavam po 2-3 sata. Znači bilo li dobro društvo? Dobro društvo i dobri ljudi. Je li bilo žensko društvo ili muško društvo? Kako većina muško. Većina muško, znači većina bilo muško. Je možda lako. Nemoj dao nam moja iz kiseljaka, jer nemoj da te vidim gore s nekom mladom udavit ćete. I znači, mora se ispoštovati, jel' tako? Ma mora, uvijek mora žene slušati, takav, vakav. Dakle, Dželade, kaži mi ovaj, znači, mlada se sluša, ona sluša tebe, jel' tako, ljubav cvjeta? Prvo ja nju. Prvo ti nju, pa ona tebe. Tako je. Dobro, neka je obostrana. Sad mi kaže, šta ima još novo kod Dželada Đulana? Nemoj mi samo reći da je istina da mi odlaziš u Njemačku. Pa ja u Njemačku ne idem. Ne. I trebao sam da idem ovaj, u Njemačku, najviše dušmanima odgovorni sa moje planine gdje sam ja rođen i odrastao. Da. Ali međutim, nadvladao sam i sviju. I sam sebe. Ha, pobijedio. Čini mi se. Jesi li? Ja dušmane nadvladao kupio na gore u planini dom. E, i to 9 je duluma zemlje, to je jedna novost. A evo ja sam mislila, jesi li kupio dom ili uzeo na neko vrijeme da koristiš? Ne, ne da koristim, ne, nego kupio za 22.000 KMU-a. Pa dragi Dževade. Sve crno na bijelo, sve pošteno s čovjeka iz Jelaha kojeg ovim putem salamim pozdravljam, to je gospodin Hasanićević Sejad, Sejo, svi dobro ga poznaju. I znači ti si sada preko noći postao vlasnik planinskog doma? Nisam preko noći. Nisi, nego? Ma nije to preko noć, treba tu godina i godina rad, štedit, čuvat. Da? Pa da bi ostvario taj kapital. Čekaj, nemoj da mi kažeš da si imao te pare. Nisam. Da? Nisam, digao malo kredita, malo ušteđevina, tanga vamga, nešto na čekanje, malo će me se joj sačkat. Međutim, naš dogovor. Naravno, ja čisto pošteno njemu isplati sve, ja, u mene sam cilj pošteno da bude. U svakom, mislim, taj je moj jedinstveni ovaj cilj, što sam okrenuo raditi, borit se. Da. Sam da bude sve pošteno. Naravno. To može biti svašta nešta, ali kako je tako? Može, što bi se rekao, čovjek sutra da izgubi nešto od toga što je stekao, nebitno materijalno, ali bitno slušaj, da ne izgubi uvijek, ovo, je li tako? Obraz je najbitniji. Tako je. I čast i poštenje imati. Tako je, tako. Međutim, onaj, ja sam dobio raznih kritika kad ste vi bili prošli put. Da? Dževade, nisam ponašao prema Dijani. A sve me to izrevoltirali, dušmani moji. Ja znam da si ti, osjetila sam da si bio mnogo ljutit na druge, pa si se malo iskalio tu pred kamerom. Pa malo nešto, tam ga, vam ga, hajdonu, kontajuć, razumiješ me? Da, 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 da. Ali shvatit će ljudi, onaj, skontat će, onaj, mene kakav sam ja kao čovjek i mislim da će oprostiti to i meni i vama i svakome, razumiješ naravno, me? Svako ono ko radi taj griješ. Naravno, to jeste tako. Ja ti nisam uzela plaho za zlo, ali evo naljutili smo moje gledaoce. Šta ima veze? Sad ćemo ovaj i obradovat, evo, gdje smo kupili gore dom i pozivam sve dobre ljude na dom. Eh, ti mi sad kaže, prvo da ti čestitam iskreno i od srca hvala, na kupovini hvala doma, znači hvala Allahu, drago mi je da si ostvario. Hvala Allah, samo da ja narod ne vjeruje. Tako i da ostvaruješ jednu po jednu svoje želje. E, da mi sad kaže, ja sam pročitala ovaj tvoj post. Šta si ti planirao zapravo s tim domom? Dok nešto, ne znam, drugo ne vidiš, ti u međuvremenu si odlučio da iznajmljuješ, izdaješ ili... Hoću ga malo izdava sad na jedno kratko vrijeme. Ko želi uživati gore u prirodi. Nisam pretjeran s cijenom, nisam nikad bio bezobrazan lik u duši. Da, 50 maraka, ono ko će gore borav sa porodcom.
Odmah se čovjek iz Zenice javio da slavi gore rođendan. Mm-hmm. Možemo li može? Jel 50? Jes, naravno. Šta trebam? Ponese sve sebi šta ti treba. Nema od mene ništa trošiti. Ono ti dom, priroda. Naravno. Uživa, Jarane, proveseli se, šta ti ja mogu opet... Počesti ti... kasnije i zasobom i to i sve, normalno, tako? Ne ostavljaj mi smeće i kraj priči. Ako neko slučaj dođe pored doma, mene pozoveš, kažeš ima neko došao, ometa me, pozoveš mene, nije u redu. Zna se, policija, Jarane, ako ja ne mogu šta riješiti, ako mogu riješiti, riješću sam. E, kaži mi sad, Dževade, da li ćeš onako imati problema s tim, što misliš, prošli put mi kada smo došli, naravno, to nije bio tu tada. Bilo milion problema. Da. A hoćeš li, šta misliš, hoće li to preko noći sad prestati kada znaju da si ti novi vlasnik? Normalno, koliko njih sada zna normalno, da si ti novi znaju vlasnik? Svi. Znaju svi. Pa znaju svi. Šta mi mogu kad je moja, kad imam papir? Ne, naravno, naravno. A dolazi da... li? Jesu li onako zainteresirani, znatiželjni da dođu, da se raspitaju? Ne iz one... zlobi, onako iz čiste radoznalosti. Ima ljudi čestita, namjere. Dosta. Da. I drago im je što sam kupio, što sam uspio, ja se dalje borim u životu. A gledaj, sad će Dijana reći da imam jedan veliki problem. Kaže. Ne znam, imam problem. Izbjegavao sam čovjeka džipom. Hoćete reći ovo. Znači, čovjek bi poginuo da ne bi mene. Ja razmišljajući u te momente, sve mene smatraju budala vakinaki. Mislim milion na sat. I sad ja idem dole ovaj. Čovjek ide džipom. Ovdje susjednog je sela. Ja idem da on ne pogine. Shvati me. Tom brzinom išao možda stotinu, preko stotini na sat. Ja džipa i uzid. Džip nije bio moj, bio od brata mog, kuma Mohameda, hvala mu svakom čast. I šta se dešava? Ja odem njemu, rekao, imam problem, Jarane. Šta je? Džip udaren, razbijen. Mora Mohamed vratiti, nije moj džip. Ja sam tu rekao, čovjek meni dao da se poslužim, hvala mu. I drži, ne daj, tam vam, ja međutim, zemlja kupovina ovaca, drži ga, ne daj, tam vam, svašta nešta. I dođe meni normalno, uvijek Mohamed obračun, pare tvoje moje. E, gledaj šta se desi. Ja sad, međutim, Mohamed mene zove, rekao, kume, ne mogu ševiti džip tvoj nazad. Šta ću, nemam para, zaprini čovjek, 25 ovaca i gone. E sad ja pozivam sve ljude koji me poznaju. U tom momentu, ako mogu šta, pomoć me, pogurat, dijaspora, ovaj, onaj. A imao sam i problem gore na Vlašću, kada sam išao vraći čovjek u ovcu. Šta je bio naštimo čovjek nekoga sa četvrtočkašim, ja ne znam, neću više tog lika imenovat. Bio mi naštimo frajer da najde čovjek sa četvrtočkašem da mene udari nekom palijom, nekom letvom. Ja ne mogu da shvatim taj narod. A gdje mi kažeš, Dževa, da sad te ne nisam mogu najbolje... da shvatim, nije mi jasno. Da, nisam te najbolje zaista shvatila za džipa. Za kakva je nesreća u pitanju? Ti si razbio svoj auto ne, ili ja, od... Tak, od kuma, od da, Mohameda. Da, auto koji si koristio. Koje sam koristio, tačno. Da bi kao ne bi udario u tog čovjeka, ili... Ne, on je prešao na moju stranu sa golfom peticom, ja sam zvao i policiju i sve, ali međutim i ta policija nije poduzela ništa. Šta ja mogu sam nemoćan? I međutim, desilo se, ja ga izbjegu, on je direkt išao na mene. Ja udarim uzi, razbijem džip. Kolika je šteta sada? Pa šteta ima 5000. Da. Et, popravke džipa tam vamo, malo, jesam ga ja gore ono oštetio, loš je put bio, malo ga izgreba, ali šta je to, farbanje, poliranje, to faktički nije ništa. Ali ovog sam udario džipa, izbjegao čovjeka da ne poginujem ispred očiju. Ja vam odijem fino lijepo kući, mater mu nađem. Daj, reko, nek me nazove taj lik da vidimo šta ćemo za džipa. Kaže njegova mama, kaže, a jes, kaže, on budala misli da će ga taj moj sin nazvat. Neću ga imenovati, ali tu je iz drugog sela. Dobro, dobro, dakle. A evo svašta ono što ti se izdešavalo u ovom kraćem vremenskom periodu problema. Od kad se nismo vidjeli. Mi se nismo vidjeli a ja nešto šta, manje uvijek... od mjesec dana. Eto, oko mjesec evo dana... i danas mi se desio problem gore na Lastavicu. Kakav? Šta? Pa ja gore na Lastavicu, ovo ovaj jedan što mi je pravio te male bale. Krivo mu sam javno rekao da mi je pravio bale po 10 kilo. On je svoje naplatio. Da. Ja sam na tome sijenu izgubio 1500 maraka. Keša ja izgubio što smo ljudi radili. Truhlo plaću, trave, nijem svoje balirke, nijem nikakve svoje mašine. I međutim, on danas uzeo magarad, kiša vozi magarad u šumu da i raja ne vidio. Ja gore odem obavijestim policiju, hajde doćemo mi, ja malo sačku vidim, nema policije, magarad kuća. Kako si sada došao i vratio se gore s Lastavice? Izišao mi jedan prijatelj u susret, izišao sam gore pješke, hoću među raje, među malo tu djecu da dovedem magarca. Znaš koja je to radost njima? Da. Jašu, vodaju, slikaju se, sve rekao može. Mnogo problema si sebi naukao na vrat. Pa znaš šta je, ali dok ja nekoga, ne znam, ja ne mogu čovjeka, nisam nikad ruku digu, ali više ovaj drenovac. Kad ja nekoga ovim drenovcom namlatim, čuće se izla širom svijeta. Me, ali ja mislim da ti nisi takav. Ali vidi, imao sam i problem gore, onaj kad mi je rastjaralo ovce.
Šta je bilo tačno? Jesi li pronašao na kraju sve ovce? Dvije nisam. Jedna je još u životu, a jednom je medvjed ubio. Ja sam mislio da su svinje, divlja krmad, međutim nije. Da. Svi pričaju vjetar. Ne može nikad 100 tajfuna da naiđe moj, ne može onaj pastir odnijet. Kad to ja naštimam. Dobro. Naišao medvjed, oborio, jednu je ovcu oštetio, a drugu je ufatio, odnio u šumu. Ja preksinuć čuvam ovcu jedan sat na veći. Stojim ovako ispred njih. I vidim ja njega na neki možda jedno 200-300 metara ispred mene. Ja sam mislio da je divlje krme. I trči pravo prema ovcama, dođe meni na 10 metara. Ja ga pustio namjerno jer ga se ne bojim. Imam cuke, samo ovaj štap imao pored sebe. Idi on meni, ja sam ovako sam se bio sageo. I sad čekam ja njega, na šta me ono, kao ne primijeti među ovcama. Ja sam ovaj štap rekao, hop, čečeš. Ništa, brace, on ima cuke za njima, da mene nije bilo, opet bi bilo neke štete. Ja sad sam stjerao malo ovce ovdje, dan, dva radovi lastavice, pa ću opet u planinu. Da, sad su ti ovce ovdje, znači, kod kuće, jel tako? Jest. Kod tvojih. Tako. Je li to sada ograđeno? Ko čuva? Ograđeno. Da, da, evo i ovdje su umreži, imaju trave, imaju sve, imaju soli, vode. Evo sad ću odmah ići pustiti da pasu i tu i tu. A joj, djeluješ mi mnogo umorno, izmoreno, iscrpljeno. Pa radim, kad ćeš odmorit? Nikad. Odmorit ću kad umrim. Joj, dževade. Dok sam živ, ne odmaram. Kakvi su planovi dalje? Evo sad ako onako... Planova imam milion para, nemam, pare su problem. Ima planova, nema para, tako, da se realizuje. A ne tako radim nigdje. Ja nemam nikakvog primanja. Kako se sada trenutno finansiraš? Trenutno. U dugovima si sad, je li tako? Tako, imam malo to nekog kredita, dugova. Financiram se, snalazim se kako mogu. Probao od jednog čovjeka uzajmit, rekao, treba mi, rekao, ove pare, daj mi, rekao, za džipa, da idem ja kod tebe preko zime sa ovcama. Joj, tamo, vamo, sve može. A kad ja njemu tražim da malo treba pomoć, ne može. 3-4 puta ga zvao telefonom, išao me lično. Da. Može, on bi volio mene da idem kod njega preko zime. Ali znaš šta se desi? Nema para da on meni da. Preko volan radim ti 5 mjeseci, daj mi 5.000, aj neke plata 1.000. I potjeram svoje ovce cijelu zimu ono pod šator kao oni pastiri. Nije mi dao pare, neću ma ići. Ali znaš, to je već unaprijed da bi ti dao, nije još ta zima došla zbog toga? Pa ne zbog toga, ja radio kod njega. Poznao on mene, poznam ja njega. Šta fali njemu izvat 5.000, mene ovaj snaći se pomoći se. I ja rekao, nigdje ne radim, tam van zapijelo mi, stani, pani, međutim ništa. Tu nisi uspio. Nisam uspio, a sad iz kojeg razloga ja tačno ne znam, ne mogu da shvatim. Pa... Kakvi su planovi? Koji je idući evo korak? Ne mnogo u budućnosti, nego šta ćeš idući napraviti? Koji je idući korak? Meni sam da mi ovce moje prezimit. I da riješim sa kumom za ovaj džip, da, što sam ga razbio razi ovoga, za plinom. Čovjek mi otjerao s ovih 25 ovaca. Ono, tovario, nijem ja para, rekao, kume, tovari, fataj, radi šta hoćeš. Uh-huh. Imam taj problem, sam da mi to sa njim riješi. Ostalo je sve uredno. Ja što imam kredita, to je 200 maraka, ta rata vratim, ja ću uvijek te pare zaraditi. Drago mi paru za rote, zato sam i magarca odvedem. Poneka markica, uvijek mi je drago Marku za rote. Evo, drago mi radi sjeno, ali nemam ni mašina, nemam ništa. Ali eto, ipak opet sam uspio nekako taj dom i gore snijeg kad padne metar. Ja moram imati sjeno, moram imati žito. Da. Ali imam jednog prijatelja 100% iz Bihaća, obećao mi je zob i ona ječama. Obezbijediti. On kaže, neće ti sigurno pokrepa dok je mene rekao, Jarane, ne budem imao žita, sjena, nakresat ću im ono granja od borova. Popić se, rekao, nabor, sasjeć i rekao, ovaj, preživit će. Kaže, neka dovuća tebi žito, nemoj se brinuti. Da mi sad kaže, Đulane, ako sam ma dobro shvatila, zaplijenjeno ti je 25 ovaca. Tako je, zaplijenjeno, koji otjerane. Koji je rok da ti vratiš novac, da ovce ne bile prodati ili... Pa bio meni stavio rok 2 dana da njemu keš dam. Da, jer da sam džipa razbio i vratim, on ga i džipa popravio. Uh-huh. Ali 5.000 šteta na njim. Da, da, da. Jedino mojom greškom je vjerovatno reduktor, da sam ja pokvario ovdje gore u brdu, jer je mače prelazilo preko puta. Ja da ne bi zgazio mace, ja sam u brdu krenuo, trebao sam se malo na rikverc vratiti. Malo reduktor tu, ali nije to ništa strašno. Uh-huh. Ali međutim, ovog sam ga uzi i udario, ja sam čovjeka vidio mrtvog ispred sebe. Ali sam mu spasio život, sad hoće li ta policija šta poduzeti, neće, ali po tom pitanju šta će, kako će. Mene ljudi poznaju širom svijeta, ja ih pozivam, ako ko može da me poguraju, sam da to neki taj problem riješim. Ostalo, sve će biti dobro. Ti ono misliš ostalo, ali kad krene, snaći se džavanje. Pa kad krene, ima ljudi da će pomoć mene.
U ovakvoj situaciji mislim da hoće. A je li ikada i prestajala ta pomoć? Evo ja imam nekako osjećaj da cijelo vrijeme imaš podršku od dobrih ljudi. Pa imam ja podršku, pa ja nemam puno. Na šta ja imam? 16 ovaca dobio kad sam ono tek krenuo, aj malo da ni kolega. Ali svima ja njima odim, pomognim, pošišat ovcu, kupovina neki janjadi, trgovina. I međutim, ono što sam, eto, ljudi mi dali možda po neku, možda 4-5 ovaca kojima ja baš nisam ništa pomogao. Da, da, da. Baš. I jedan kolega mi dao 100 maraka, drugi 50, ništa više. Eh, jeste jedan Mario Švicarske, što je to bilo davno, što sam u Kiseljaku prestao raditi. Jedini me on iz dijaspore pomogu. A imam još jednog isto iz dijaspore. Čovjek je uplatio, novac je na mom računu, ja ga ne smijem ni pogledat. Njegovo uplatio čovjek, hoće 4 ovce, to je to da budu kod mene. Uh-huh. Kaže, ja kad dođem na godišnji, da ja kupim još 4-5 komada djevade da budu kod tebe. Da, da, da. Ja ću svoje redovne obaveze plaćat, Armine, rekao prijatelju, može, nikakav problem. Da, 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 ja ne smijem gledati njegove pare, to stoji, tam vamo šta ćemo, kako ćemo ostaviti da se vidi. Imaće čovjek kod mene ovce, ima i ovaj Mario 5 komada tu kod mene i to je to. Imam još jedan prijatelj, isto rekao mi je sad dotjerat 150 ovaca, on bude u Italiji, da ja čuvam njegove ovce da bi ja s tim mogao taj malo kredit pokrivat da. I da bi se ja mogao financirati sam sebe. I da se malo onako da staneš na svoje noge. Pa da stanem na svoje noge s tim čuvanjem ovaca, malo svoje, malo njihove, tam van, sam da budi pošteno. A šta misliš, Đevade, jesi li planirao onako da sad malo umiriš, da ideš sve onako malo, hajmo reći, blažim tempom? Sad da kreneš tim čuvanjem ovaca da to potraje dok ti zaista ne zaradiš neke tako novce. Tako je, pa tako ja malo pa svoje, malo uloži. Tuđe. Pa da se uloži, pa da. Pa ulažim, ne ulažim u kockarnicu, ulažim u ovcu. Razumiješ? Da, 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 da. Da imam nešto svoje, da nisam sluga čitav život. Jesi me shvatila? Jesam ja tebe shvatila, nego puno se toga izdešavalo i dešava. Nikako pa prave mi ljudi uspijeva. Probleme. Evo ja gledam, znači da budem sve fino sa svakim, međutim kad kreneš nešto da imaš, oh, otkud mu? Pa nisam ničije ukruo, ako sam kome čije ukruo, evo nek napiše. Čitam ja ba sve jedan komentar. I sve ljudi pišu negativne komentare koje ja apsolutno ne znam. Naravno, to je tako uvijek bilo. Ne A moraju ljudi da nas znaju poznaju, da bi nas komentare sali. Nisam pročito loš komentar. Đevade, kad ćeš se odmoriti na spavat? Za 6000 godina. Vidiš, ja se izvinjavam, zaista, cijelo vrijeme dok pričamo, ti toliko me djeluješ pospano i umorno. Pa ja bi sad zaspao ovdje na asfaltu, ali ovdje čuvat svoje ovce. Moraš da čuvaš ovce. Ovdje nijem ko. Tu ćeš ovdje po ovim livadama ili po nećeš ovdje, i danas na planinu vratiti, jel' neću, tako? Neću danas, možda tek preko sutra. A kada kreneš, koliko će ti vremena treba da odeš na planinu s njima? Sat vremena. Misliš, Đevade, pa mi smo se samo vozili pola sata. Pa ima prečac ovdje. Dobro, dobro. Koji ja poznam vrlo dobro. Da, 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 da. I sad ja ovdje gore iziđem, sat vremena nije potrebe. Ja bez ovaca za 20 minuta pješke gore iziđem. Meni sad ne treba ni auto, ne treba mi ni avion. Treba mi sad da mi je taj riješit problem što su mi ovce zaplijenjene. Da, da vraćiš. I što sam imao, eto tu problem, kum je džipa popravio. I fala mu, nema šta, sve uredno se tiče njega pošteno. Da. Meni je to sve uredno. Ništa se ne ljutiš, jel? Nijem ja ljutnije nikakve. Svak dobro. Svoje traži. Naravno, naravno. Koji i ti bi sad svoje tražila, ja svoje normala. Sam što kažu ljudi, čist račun duga ljubav. Kažu, ako smo mi braća, nisu novčanice. Ali eto, rođeni me bratu, jelah neće odvući. Kojim sam baš valio neki 20, 22-3 godine. Baš mu valio. I on sad gleda tam van nešto skonto, on što on radi u Švicarskoj, gdje on sad, ne u Švicarskoj, nego u Sloveniji. Buraz, nek se živ i zdrav. Mi jesmo braća, novčanici nisu i ti sebi o sebi. Nemoj me savjetovati, ja kupio dom, kad on meni reče kako, šta će tebi dom, ne, nijem s tobom šta pričati u vezi doma, ja imam svoje planove, ima ni ti planove u Sloveniji, to je to. Pa, imam brata još jednog u Jelahu, ništa neće meni doći pomoć šta treba uraditi, razumiješ me? Podršku znači od bližnjih i nemaš baš toliku, evo, ma rekao ne, si imaš ne. Jednog brata. Oni više vole da ja nemam ništa. Ma nije možda tako, nego ne. Možda ne razumiju način na koji ti ne ulaziš naš, sve naš ovo. Koji znaš, način, naš koji ja način, naš koji ništa. Način ljudi razumiju. Razumiju taj način, sam dok sam prije bio u najmu, dok sam radio za druge ljude, da samo ne od mene jedu i piju, ja dobar. A sad kad ja odem gore na ovu sad lastavicu gdje sam bio danas, nema da ja častim. Mm-hmm. Nego ja sam svoje mage vodam i hoću ja jest, jutro sjedim sam. Sam, ne treba mene niko zvat. Tam ga, vam ga, šta ja hoću pojedim. Imaju u nas običaj gore oni ciglice, nalastat, to ja kupim sebi, šta hoću, sokić, ovo ono, ne konzumiram alkohol.
i gas. Da, ti si rekao ne konzumiraš alkohol? Nikad, nikad. Ozbiljno. Ne bi ga, ma ne popio da. Kap alkohola, kažu ono kod avaca, mora se malo zagrijat, malo ovo. Da, ono. Tako kažu. Neko voli, nek popije. Ja to ne volim, više volim popiti kafu, sok, vodu, nešta. Alkohol ne. Sve dolazi u opsir, sam alkohol nikako. Da mi kaže kad je bila ta, da. A neće biti alkohola ni na domu. Neće. Javno da kažem, nema alkohola. Nema. Znači, zbog alkohola je se desilo gore ubistvo. Ja to više nešto alkohol gore dozvoli, to više da bude samo normala i pozitiva. Ali evo, kada te iznajmiš, ti ne znaš šta će oni raditi, šta će oni piti. Aha, a dobro to, kad ja nekom iznajmim, nisam ja sa njima, nek rade šta hoće. Da, da, da. I kako hoće. Ja njima sam dam dom, ja ode. Da, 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 da. Zna, ali neću u tvom prisustvu je li nema, na to si mislio? Pa ne, u mom, hoću reći, u tome neko društvo da se... Kada ti nešto organizuješ, da. Jes da ja organizujem, nema alkohola. Da, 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 da. Nema, sve ima alkohola, nema. Izgubit ćeš onda još više prijatelja, magar ja su tamo, je li to problem? Nisu meni prijatelji koji gledaju da popiju pivo od mene. Mm-hmm. Meni je prijatelj onaj kome hoće pomoći nevolje. I ti njemu također, tako razvratiti. Tako je, ali ja sam mi sad prijatelj kad mi je trebalo sjeno balirat. Bilo mi 20 dana gore pokošeno, stajalo i jednostavno struhlo. 300 bali. I tu sam ja izgubio 1500 maraka. Ali evo sada si rekao, pa nije to ni do tog momka što je onda ovaj tako uradio, to je prosto sjeno sklahiralo, kako se to već kaže? Pa ne, čekao ja, očekivo ljude sa mašinom, sa balirkom, pa, da dođu. Samo mi obećavali, ali međutim nema nikoga. Mm-hmm. Pa daj ba ljudi, potraj traktor, balirku, moram, imam ovce da baliram. A nigdje nikoga. Nemam vremena, sami će nemam vremena. Pa imam li ja vremena? Daj mi to izbaliraj, sklonim, završim i ode, platim ti, šta sam ti dužan, ode čuvat ovce. I međutim, čekao, evo ima ga i sad na livadi, možda 25 dana stoji. Da. Sad treba... Treba me ovce prezimiti. Ali obećaj nekako ovce prezimiti, snaći se. Čim je kopno istiram na livadu čuva, na pasu se zatvorim i to je to. Snaći se nekako kroz život, ali sam. Ima ipak ljudi ono koji, hvala im. Hvala im što sam dobio 16 ovaca, hvala. Hvala ima kolegama što su pomogli, evo novčano. Mari, ovaj švicarski, ovi dvojica što imaju ovce što mi dali, oni stoju i po, hvala. Ja se zahvaljujem, ja ne zaboravljam. Naravno, ali evo sad si mi baš mnogo u dugu. I ti 16 što si dobio, si izgubio ukoliko ne vratiš dug, plus još duguješ 9 čovjeku. Pa džaba je, snaći se nekako. Vjeruješ? Vjerujem u Allaha i u dobre ljude. Ništa džavade, da pozdravimo nekoga. Sve ljude širom svijeta, nikoga ne izdvajam posebno. Ništa posebno, ali jednostavno, evo sad. Ona uvijek kaže hvališ ovoga, hvališ onoga. Eto, svi koji me poznaju, posebno svoju mamu, posalamit roditelja što se tiče ovaj, i svoju ovu mladu iz Visokog i kratko jasno. I to je to. Pa ovako, eto te vaše gledalce, pratioce, zabiljaš ćemo opet gore kad budem se vratio nekad na dom. Međutim, ona, sad očekivam da ovaj mi još jedan prijatelj dotjera 150 ovaca. Ako da Bog se, da. Ako Bog da, da se poveća. Da to bude neka platica da ti imaš pa, da da imamo šta živit. Da. Da ne tražim samo drugi. Ja nikad nisam bio, kaže, vidi ga ciganči, prosi, vaki, naki. Ne, ima ljudi, hoće pomoć, ali ne znaju kome. Ja sad gore sam se borim. Imam, treba i cuke na hranu, treba ovcama sok, treba lijek, ali ja se opet nekako snađim. Hvala Bogu. Ono, sam borba. Neka znam, po cijelu noć ne spavam. U dane sjeno radim, odim gore u noć ovce čuvam. Po cijelu noć neka ne zaspim. Neka zaspim možda sad, dva i gas. Ja isto onaj Sejo Brajlović, samo rad. A jasni čovjek napisao komentar, kaže ovaj zamjenik Seje Brajlovića, nikad se ne zna šta može Bog dati. Nekad tako imaš, je. Nekad nemaš. Tako je. A meni je tako bilo uvijek nekako u životu. Nekad imam, nekad nemam. Ali sad se sam borim da imam, da radim sam za sebe, a želja mi je ako uspijem ja u životu, nadam se da ću uspjeti. Da zaposlim kod sebe bar 2-3 normalna čovjeka i 2-3 žene koje bi pravile sir, radile, nešto gore imam neku ideju na onome domu. Kao etno selo neko. Eto, to je to. Vjerovatno će ljudi shvatiti životinje da neke poredam, da opremim dom, da bude neka normalna sala, da imamo kupatilo, gore da ima sobe za prenoćište. Sve normalne te cijene da budu. Da. Pa kad neko dođe da izvede dijete da vidi šta je krava, šta je ovca, šta je koza, šta je kokuš, šta je cuko. Jer stvarno ja sam vidio danas koliko djeca ovaj
neka nisu nikad u životu vidjeli magare. Naravno, naravno. Evo, ja želim da ti se snovi tvoji ostvaruju, samo da ideš polako i lagano, korak po korak. Pa idemo, kako borba. Kako ne bi sebi glavobolje stvarao i... Pa ne stvaram ja, nego mi stvaraju moji oni što sam im valio. Ja što sam im valio, što sam ih hranio, što su od mene jeli pile. Oni mi stvaraju. Tad ja planiram od ovaca svojim proširenjem janje, se ostavljam janjade, nešto u tom smislu, da bi ja kupio i ovdje ovu kuću sa staru malo i obnoviti. Plan je ubrza da se ja ženim, ali treba mi krov na glavom, ali rješavat ću ga nekako. Hoće li ti pomoći ta draga? Pa rekla je ona kad bude opremanje kuće da oprimimo je zajedno. Znaš, i da bude jedan kroz dva, odmah na papiru. Nešta nije danas, ovi brakovi nisu u redu. Ti sebi, ja sebi, šta si uložila, šta ja, nek se zna crno na bijelo. Ma čekaj, nisi ni počeo, ti bi odmah jedan kroz dva. Pa najbolje na papiru nek stoji jedan kroz dva ako zajedno gradimo. A ne može sad biti gore dom jedan kroz dva, nego jedan kroz jedan na dževatu. Zato ona, što se dževat sam borio, izborio pa za njega. Pa sam se izborio tako za njega. Ona je sam rekla tu, kaže, kup svaka čast. Uh-huh. I uspio sam, hvala Podrška Bogu. Je, to je Podrška, bitno. Podrška, jeste, 100%. Evo, veliki pozdrav za dragu i ona, tvoju. I ona i njen roditelj. Naravno, super, a, to je odlično. A planiram, ona, imao sam poziv da pravim svadbu van BiH. Da? Nisam u toj mogućnosti, ali ću praviti gore na svome domu. Ako Bog da će. Ako Bog da, ja planiram, sam zacrtu, meni je plan, ako Bog da, pozvat fine, normalne ljude, goste. Bez alkohola, lijepu muziku i planiramo na gore ispeći svoja jadnja dočekat ljude sa svojim proizvodom kad bude svadba. Ako Bog da džava, evo, sam... ti si definitivno čovjek koji mnogo sanja, mnogo mašta, ja se iskreno nadam. Ma maštam, Dijan, moje misle lete odavde u Ameriku, Njemačku, Belgiju, Rusiju i širom svijeta. Sam kontam šta se kod njih dešava, da ja to primijenim malo u BiH, da nešto napravim ovu neku pozitivu. A imao sam problema i kroz čitav život. Znaš, svi kad ono mi rodiš se, da. Pa ima svak neki problema, ali ja sam jednostavno rođen u toj sirotinskoj porodici. Sa 16 godina ošao gore povlašću po Minskim poljima, čuva tovce, zarađiva hljebi, kratko jasno. Da. A gdje god sam radio, radio sam ga pošteno. Samo pošten ostane u svemu ovome i na kraju će biti na fake i izaći uvijek, će na uvijek, samo Bog daje na faku poštenim ljudima. Ako prevarom nešto stekni, prevarom će onaj vrlo lako izgubit i zna se gdje mu je kraj. Tako je. Džavade, hvala ti i ako Bog da bit će prilike da se ponovo čujemo i razgovaramo, svakako moje riječi i moje obećanje si zapamtio, to ćemo da tako realizujemo. A, pitaće se gledaoci o čemu je riječ, nema veze, saznaće. A, znači, ja ti biti, želim mnogo to sreće. To će biti iznenađenje. Ja ti želim mnogo sreće i da ti se što prije ispune tvoji planovi, a evo da mi što prije staneš na noge, da izađeš ako malo Bog iz dugova. Da. Pa nešto, sad ti ja kažem, ja sam u dugoma sam za taj džip što mi je problem ovaj lik napravio. Ostalo je sve u mene uredno i čisto. Pošteno, ja tu sve stižim. Drago mi je. Neka tako i ostane onda džaba. Pa nadam, se ostaje, a ja se borim. Samo tako. I evo, lijep pozdrav za sve moje gledatelje širom svijeta. Samo da vam kažem, kolega, molim te okrenite, hoću kadar ovamo. Samo da vam kažem, ja Dževadu nisam apsolutno ništa zamjerila od prošli put. Mi smo se malo našalili, neki to nisu najbolje shvatili, ali ništa zato. Uglavnom, nakon svakog razgovora mi rastabirimo ono što bi se reklo, ko je šta mislio, ako je bilo onako nečega nedorečenog ili rečenog, a da nam se nije dopalo, to se svakako onako razjasni, tako da niko ništa nikom nije zamjerio, ali vi ste zaista se onako tamo mnogo i naljutili i komentarisali da nisam trebala da dopustim takav stav i slično. Slažem se, u redu je. Hvala vam na tome i hvala vama i na kritikama i na sugestijama i hvala vama što vi apsolutno sve zapažate i što reagujete na isto. I evo, sasvim fin i normalan razgovor. Džavad i ja smo skoro pa ko prijatelji. Skoro? Pa skoro, Džavad. Lijepi pozdrav, dragi moji, ovdje iz sela Džavadovog Varde kod Zenice. I uvijek i vas da mi vam želimo i šaljemo isključivo samo dobro. Molim, kaži Džavad. Dobro došla na Pastirov dom. Nije više planinarski dom, nego je Pastirov. Pastirski dom, jel? Pastirski dom. Tako dobro došli na planini, na planini dom. Čolan. Ja idem, nastavljam dalje, borim se, očekivam te opet, imaš dobrodošlicu gore kod mene uvijek, vi i vaš kolega i sva ostala raja. Hvala mnogo, Džavad, ako Bog da vidimo se. A tako je, vidjet ćemo se, hajde, borit ćemo se kroz život, hoćemo, pa da bude nešto gore na ovoj planini. Ako Bog da. A ja se s ovim štapom borim.